Da, jedan od naslova ste čuli, to je naslovna strana novina Nova, Vučić svalio na sve nas Srbe sa severa Kosova. Pa kolege se pitaju koje su to pitanja ostala bez odgovora. Oni kažu zašto su Srbi kamionima blokirali put u 3 ujutru, odakle napadačima teško naoružanje, zašto nisu saopštene imena ubijenih i uhapšenih, kako su se naoružane osobe povukle iz manastira, zbog čega KFOR nije reagovao. Ove teme, ali i ostale ovoga jutra komentarišemo sa Milanom Radonjićem, novinarom. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Pa hajde prvo da se osvrnemo na ovo, na pisanje novina Nova, na ovu reakciju premijerke i na sveopšti utisak koji je sa nama podelila koleginica Sovrlić sa terena. Da, reakcija premijerke je u nivou jednog nervoznog PR-a. Dakle, to nije reakcija jednog premijera da se u ovakvoj situaciji neko reflektuje na to šta pišu neke novine. Znači, mi imamo jednu katastrofu na terenu, ljudsku. Izgubljene su, ne znamo koliko života, još uvek, ne znamo to. I baviti se novinskim naslovima u tom trenutku, to je jednostavno neshvatanje šta je vaš posao. To je što se tiče toga. Jel su propustili da obave svoj posao? Svi govore o toj tišini koja je vladala u nedelju. Da. Pa tišina je imala svoje razloge, kao što znamo. Ne, jedan deo tih ljudi očigledno da je uspeo da se prebaci do Novog Pazara i do drugih mesta. Dakle, to je na neki način moralo da se koordinira. Taj posao jednostavno nije mogao da se desi sam od sebe. Mi smo imali prilike da vidimo čak i snimke neke, da li su to dronovi ili su kamere, pošto sve je to toliko, kako da kažem, jasno, kao da je cela ta, po znacima navoda, operacija Srba sa Kosova bila pod nadzorom od početka do kraja. Tako je to izgledalo. Dakle, oni su dobili način da se povuku posle toga što se dogodilo. Dakle, posle tih izgubljenih života, dakle, sprečeno je da se dogodi još veća katastrofa. To je ono što je očigledno u celoj priči. Zahvaljujući čijoj intervenciji ili odsustvu intervencije? O tome juče pričali moje gošće, gospođa Rada Trajković, a evo i Nova se sada pita zbog čega KFOR nije reagovao ili da li u stvari KFOR jeste reagovao? Pa to je suština stvari. Dakle, naša sudbina poslednjih godina je da saznajemo mnogo više iz tišine nego iz izjava. Dakle, mi ne možemo da dođemo do informacija. Mi imamo celu tu stvar koja se odigrava pred našim očima i praktično nikakve reakcije nemate iz Beograda ceo taj dan. Sve to što se dogodilo tamo, ja moram to da kažem, da je toliko po svojim posledicama, toliko je pozitivno za Kurtija, da zaista ja moram da kažem da kogoda je to organizovao, zaista je otprilike nije mogao gore ništa da uradi za srpski narod. U ovom trenutku gde je da. Da, zašto bi neko radio, evo kažete, kogod da je organizovao, mediji kažu, kosovska policija je saopštila da su pronađeni dokumenta Radojičića i da se sumnja da je bio sa napadačima. Mnogi komentarišu otkud ta tišina od strane Beograda, zato što su znali li ih, baš naprotiv, zato što nisu znali šta se dešava i da su bili zatečeni. Pa to je, da kažem, jedna izlazna strategija. Znate šta, ako vi ne znate šta vam se događa u državi, šta vam rade državne službe, šta vam rade ljudi na terenu koje ste opredelili da se bave tim jako teškim poslom, onda znači da postoji neka objektivna odgovornost kod tih ljudi. Znači, to je jednostavno ono, kako da kažem, dovoljno je za ne, mislim, to nije reakcija države, to je jednostavno opravdanje, jednostavno to nismo bili mi, to su bili ljudi koji su samo inicijativa. Naravno, to ne može tako da se dogodi. Neko je tim ljudima dao oružje. Videli smo neke džipove tamo koji su u kojima je pronađeno naoružanje, u kojima je pronađena oprema, u kojima su pronađene sredstva veze, uniforme, sve to. I neko morao da organizuje da do veze tamo. To se dogodilo. Međutim, ta cela stvar, kad pogledate da li je mogla da se dogodi gore, verovatno ne.
Da li je moglo da se dogodi u lošije vreme po srpske interese, po interese Srba na Kosovu? Verovatno ne. Vi imate situaciju gde Escobar javno upozorava Kurtija da on ne može da ide protiv volje 700 miliona građana Evropske unije. On u jednoj defanzivi gde mu se preti novim sankcijama. Posle ovoga danas, odnosno, pardon, u noći, da, još uvek smo u svemu tome. To za sve nas i dalje traje, zato što je posle toga, dakle, na prvom mestu 2.500 ljudi koji su u teritorijalnoj odbrani na severu Kosova, ti ljudi su automatski izbačeni. Oni su proterani sa Kosova. Oni ne smiju da se vrate. Zato što će sada kosovska policija da ide redom. Ko je sa kim razgovarao tog dana? Ko se sretao sa ovim, ovim i ovim iz organizacije svega toga? Jednostavno, oni sada imaju puni legitimitet da ne da nastave ovo što su radili do sada sa specijalnom policijom, nego da se ide dalje, da se to, znači da bukvalno Srbi su na severu sa ovim potpuno nisu stavljeni u defanzivu, nego su bačeni stotinama metara unazad. Znači, to je jedan potez koji ja, mislim, kad sam video da se ta stvar događa, jednostavno prvo ono, neverica, a drugo onda pomislite, pa zašto se sve to događa? Kako smo mi epilog mogli da očekujemo? Koji bi motiv mogao da bude tih ljudi koji su to organizovali? Ako kažete sve ovo kao što kažete, ako kažete da je to, da jedino kome sve ovo odgovore Albin Kurti, sa kojim motivom? Šta mislite da je bio cilj koji možda nije postignut? Pa mi moram da vidimo, da se vratimo na početak, kome je dodeljeno da na terenu se bavi problemom Kosova. Ko su ti ljudi? Jel su oni odgovorni prema nekom? Jel njih neko izabrao? Jel oni imaju neki kredibilitet? Čime se oni bave? To su preduzetnici. Mi moramo to da imamo na umu. To su ljudi koji se bave sobom i svojim životom. A data im je uloga da odlučuju o životu i smrti desetina i stotina hiljada ljudi na Kosovu. To je jedna odluka koja ima svoje konsekvence. Videli smo ih danas. Ko može da stoji iza ovoga svega? Pa kad pogledate stvari, ko je sve diskreditovan u ovoj situaciji? Diskreditovana Srpska pravoslavna crkva. U smislu, kod vas su se sakrili, kod vas su došli. Jedan od ovih sirotih ljudi koji je stradao, on je radio u zdravstvu, znači vozio sanitet. Ali cela ta stvar, znači vi bukvalno kao da upirete prstom u sve ono što je na neki način ranije indikovano da bi moglo da ima veze sa srpskim otporom i da se tu nešto događa, da se tu... Tako da, cela stvar, kažem još jednom, ne verujem da je neko zamišljao da ispadne gore, nije mogao to da uradi. To je onako, mi sad, mislim, žao mi je što sad u ovoj, ono, te neke fudbalske metafore, ali to vam je kao sa reprezentacijom u fudbalu Srbije. Znači, šta god može da krene naopako, krenut će naopako. I onda se jednog dana svi setimo da imamo tu neke agente koji trguju igračima, levo i desno, koji guraju svoje ljude u tu ekipu i ta ekipa ima rezultate koji deluju na tu naciju kao ono, kako da kažem, teroristički napad, eto tako, bukvalno. Znači, vi imate jedno očekivanje, vi imate jedan narativ u javnosti i onda se desi ovo. Ja pitam, mislim, da li će neko da odgovara za ovo? Ko je odgovoran za ovo što se desilo? Odakle ljudima, odakle im oružje, odakle im ideja da to treba da urade? Odakle potreba da se u ovom trenutku ovakva stvar urade? Znači, to su stvari na koje mi nećemo dobiti odgovore. Ali i pogrešno je i očekivati ih zato što imamo ceo prolog. Znači, znamo kako se sve dešavalo i šta se događa i zbog čega su na kraju ti ljudi koji vode celu priču na Kosovu. Zašto su oni tu? Zašto su oni tu, a zašto nekih drugih ljudi nema?
Da, spominjete Srpsku listu, očigledno je. Ona se takođe oglasila, tek pošto ih je nemački ambasador praktično pitao i prozvao na društvenoj mreži X. Pitao je zašto ćute, da li će se pridružiti izrazima saučešća. Kako ste razumeli tu tišinu? Pa neko je... Rečeno je to, na Twitteru je pomenuto zašto nije dan žalosti u Srbiji, zbog čega se mi stidimo tih ljudi, ko su ti ljudi. Nažalost, kako se to sve odvijalo u Mitrovici, tog dana nije bilo sirena, kao što ih bude za bilo kakav takav. Imali ste bukvalno kao mali rat na 5 kilometara odatle. U Mitrovici je išla svadba za svadbu. Ja ne znam kakva je to simbolika i šta to znači, šta to govori. A Srpska lista u svemu tome, pa znate šta, oni jednostavno, to je, kako da kažem, oni su u celoj toj stvari toliko krivi da, verovatno je ovo bilo jedino na što su mogli da se osvrnu, a da to ipak ne izazove neki revolt. Mada u to sumnjam da je moguće. Zato što imate ljude na Kosovu koji jednostavno... Ovo što smo videli juče, to je bukvalno izbijanje Srbije iz glave kosovskim Srbima. Bukvalno to. Zato što imate situaciju da ljudi koji su... U kom smislu izbijanje iz glave? Ne možemo nikako da vam pomognemo ili niste pod našom zaštitom ili ograđujemo se od vas? Pa ne, nego... Da, pa da. Računajte na to da ćete biti ubijeni, da ćete biti uhapšeni, da ćete biti progonjeni ukoliko... I da mi ne možemo da vam pružimo podršku. I da ne možemo da vam pružimo. I ne samo to, nego ćemo reći, znate šta, mi nemamo pojma kako se to desilo. Tako da to je jedan sled koji traje godinama već i ovo je sad to što imamo. Da. A šta, do čega će ovo dovesti? Evo, malo pre smo imali prilike da čujemo Sanju sa terena koja kaže upravo koja rečenica iz predsjednikovog izlaganja je najviše zaparala uši. Ona koja je, kada je rekao, ako ne ostane ni jedan Srbi, mi ne odustajemo od Kosova i Metohije. Jel treba da razumeju dublji smisao tih reči? Da, ne znam. Ja se sećam iz njegovog izlaganja te rečenice da su ih kosovske snage tako brzo opkolile. Otprilike kako se to desilo. Sad to je sve na liniji toga, nemamo pojma šta se dogodilo, ali to će da se dogodi kada vi sa jedne strane imate organizovanu vojsku sa ozbiljnom logistikom, a sa druge strane imate ljude koji su vozači, ljude koji rade u nekakvim opštinskim službama, ljude koji se bave, ne znam, folklorom i koje je neko jednog dana obukao u uniforme, dao im kalašnjikove i nekoliko, ne znam, brovinga ili tako nečega tih. I poslao ih da se susretnu sa organizovanom vojskom. A da li to jeste simptomatično? Upravo to što ste rekli. Predsjednik je rekao, otkud to da se u pola noći za tako kratko vreme toliko specijalaca nađe tu? S druge strane, imamo i ministar unutrašnjih poslova koji kaže, otkud ovde 30 ljudi, a da to država nije znala. Dakle, prebacuje se odgovornost, jedni drugima spočitavaju kako je moguće tako brza reakcija velikog broja ljudi. Spočitavaju da su u stvari i Beograd kaže, pa Priština sve to znala, a Priština kaže super. Pa kome mi da verujemo? Kome mi da verujemo? To je dobro pitanje. To pitanje se postavlja u jednom drastičnom smislu za ljude koji žive na Kosovu. Dakle, tamo je jako teško voditi jedan otvoren razgovor sa bilo kim, zato što jednostavno nikada ne znate konsekvence tog razgovora. To je ono što je posledica ovog svega. Rekao bi da je razorno za srpsku zajednicu na Kosovu. Što se tiče tih izjava, to je, kažem i meni je to bilo isto zanimljivo. Zašto bi se neko bavio time u celoj ovoj stvari? Mislim, možda je mnogo važnije ko je inspirator ovoga. Zbog čega je ovo, kako su ti ljudi, na osnovu čega su ti ljudi mobilisani da se... Možete da naslutite, dugo se bavite temama sa Kosovom i Metohijom, upoznati ste sa terenom, upoznati ste, bili ste blizak prijatelja sa Oliverom Ivanovićem, znači znate šta se dešava na terenu. Šta vi čitate i vidite između redova? Pa, sa jedne strane, vi imate kod tih ljudi
nažalost, koji su stradali, imate jednu inerciju. Dakle, da to su ti ljudi koji su eksponenti države Srbije na Kosovu. Oni kažu da mi treba da uradimo to i to i mi ćemo to da uradimo. Imaju li izbor oni da ne urade? Pa, u principu, uvek imate izbor. Uvek imate izbor, ali kad praktično ste lišeni sredstava za život van tog istog izvora i kada ste tu, mislim, to je uvek je, kad je reč o severu Kosova, mešavina pretnje i ponude. To je. I šta možemo da očekujemo dalje? Kako ova dešavanja sada otežavaju pozicije u Beogradu u pregovorima, ako do pregovora uopšte može da dođe? Da li se čini sada da smo se vratili nekoliko koraka unazad? Da li je Beograd taman bio zauzeo neku poziciju koja je bila prvi put, čini se, nekako u nekoj boljoj poziciji u odnosu na Prištinu zbog svega što Kurti radi? Da, da, to je potpuno eliminisano. Mi sad vidimo da vlasti u Prištini potražuju te ljude koji su u Novom Pazaru, potraživaće i neke druge. Obim policijskih operacija na severu Kosova će da se povećava, i ne samo policijskih. Jednostavno, Srbija je s ovim stavljena u poziciju da mora da se pravda. Morat će da daje odgovore na pitanja. Kako se zato da... Mislim, neće dati srpskoj javnosti, ali će neko drugi definitivno postaviti ta pitanja. I što se tiče toga kako će da izgleda ta zajednica srpskih opština o kojoj je reč, ovde je isto i o tome reč. Kako će da izgleda ta autonomija? Znači, ako vi imate nagovešte oružene pobune, znači to, onda vi više ne možete razgovarati u dobroj veri. Znači, problem je u tome što mi smo izgubimo kredibilitet, odnosno država Srbija, izgubila ga je zapravo. Ali koliko i međunarodna zajednica će uvideti ono o čemu je takođe predsednik rekao? Za ovo je kriv Albin Kurti. Kada vi činite i pravite neizdrživu situaciju za Srbe na Kosovu, ovo možete da očekujete. Da, ali mislim da to će... To će ostati na nivou izjava. To nisu činjenice. Vi imate činjenice na terenu. Imate faktičko stanje koje je promenjeno. A zar nisu činjenice da Kurti zaista pravi neizdrživu situaciju za Srbe? Pa jesu, ali nema mrtvih ljudi. Vi sada imali smo mogućnost praktično oruženog sukoba širih razmjera. Mislite da smo imali mogućnost rata? Pa da vam kažem, i sada je teško razumeti kako će pojedinačni ljudi da reaguju na ovo. Na Kosovu su stvari takve da su ljudi jednostavno skloni i da brže reaguju. I na kraju krajeva ova situacija ne ide nikome u prilog, ne ide ni kosovskim policajcima koji treba da se kreću po tom terenu, zato što... iz očaja zaista može da dođe svašta i može do svačega da dođe. Tako da bi voleo da vidim neku vrstu deeskalacije svega ovoga i jednostavno nekog izlaza, ali bojim se da će ovo stanje šoka koje je u Beogradu potrajati još neko vreme, da jednostavno vi na ovo nemate odgovor. Oni nemaju odgovor koji ih neće implicirati na neki način. A posledice su to što vidimo. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Milan Radonjić, novinar, bio je moj sagovornik.